Kao što ste imali priliku da čujete u infobloku, nastavni proces u Subotici će od sutra u osnovnim i srednjim školama biti normalizovan, a većina učenika će imati časove od 45 minuta, jer većina radnika u subotičkim osnovnim i srednjim školama pripada sindikatima koji su postigli sporazum sa vladom Srbije, odnosno potpisali sporazum o prekidu štrajka i posebni kolektivni ugovor. Neki sindikati su ostali van celog procesa, neki su prekinuli štrajk još u decembru prošle godine. Među njima i Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine, čija je predsednica gradskog odbora u Subotici, gospođa Jelena Zejak, naša gošća. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Mala doza razočarenja ili olakšanja nakon činjenice da se od sutra, pogotovo u Subotici, sve normalizuje? Pa, ne znam, možda je to pitanje upućeno nekom drugom. Možda bi neko drugi iz nekog drugog sindikata odgovorio baš na vaše pitanje konkretno. Ja mogu da kažem da smo mi kao predstavnici Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika još u decembru mesecu završili, odnosno okončali štrajk. Naši zahtevi koje smo mi proklamovali su bili da se donese kolektivni ugovor, posebni kolektivni ugovor, znači dok ne isteče stari, i da se platni razredi donesu do 1. januara 2015. godine. Kad je u pitanju prvi naš zahtev, znači kolektivni ugovor je bio usaglašen do polovine decembra i trebalo je da se potpiše. Znači tu smo delimično zadovoljni. Što se tiče drugog našeg zahteva, nama je postalo jasno tokom našeg štrajka da je nemoguće da se platni razredi na nivou sektora javnog koji se finansiraju iz budžeta da se počnu u stvari primenjivati od 1. januara 2015. godine. Tako da smo mi u suštini, nama je postalo jasno, ali mi nismo naravno i dalje ne odustajemo od toga jer smatramo da je najpravičniji način raspodele novčanih sredstava da se uvedu platni razredi na nivou čitavog javnog sektora. Znači, kad kažem čitavog javnog sektora, mislim na one koji se finansiraju iz državnog budžeta jer država može jedino takve da kontroliše. Znači, ne odustajemo ni dalje od tog zahteva, bit ćemo uključeni tokom pregovora o platnim razredima. I što se tiče nas, znači štrajk je završen polovinom decembra jer je postalo besmisleno da se dalje štrajkuje. Ako znamo da je drugom polovinom oktobra donesen rebalans budžeta za 2014. to je zakon o platama, a sledeći zakon o platama za 2015. odnosno zakon o budžetu je donesen polovinom decembra za 2015. godinu i time su prestale sve mogućnosti ili šanse da se prosveta izuzme iz smanjenja plate, što u stvari naš zahtev i nije bio jer nije to bilo realno. Oni koji su smatrali da je to realno, oni su i dalje štrajkovali, evo i dalje štrajkuju. Neki su okončali ovih dana štrajk, računajući da su postigli ono što su tražili, bar veliku većinu da su postigli. E to sad oni treba da vide šta su postigli, da objasne svom članstvu, a ovi isto što su nastavili dalje da štrajkuju, treba da objašnjavaju svom članstvu zašto su nastavili dalje i da li postoji mogućnost realizacije onoga što su oni zahtevali, ali zahtevi su bili svi do 2015. godine, a već je februar, odnosno do 1. januara 2015. a sad je već druga polovina februara, znači ništa nije sem kolektivnog ugovora, što smatram da je to velika stvar za sve radnike koji su zaposleni u prosveti, a moramo da znamo da nisu svi zaposleni u prosveti članovi nekog sindikata. Znači, ovi koji su ostali dalje u štrajku, smatram da je to veoma neozbiljno i neodgovorno prema ostalima, jer taj kolektivni ugovor sadrži mnoga prava zaposlenih. Znači, prava na zaposlenje, prava na godišnje odmore, prava na solidarnu pomoć,
prava, ne znam, ima tu mnogo prava koji se odnose na sve zaposlene u prosveti, a ovi, pošto nisu potpisali, oni neka objašnjavaju svom članstvu zašto oni bi sutra verovatno potpisali to, ono što smo pričali u prošloj emisiji, ali da se ovaj sporazum, znači odvojeno od sporazuma, kolektivni ugovor. Znači mi smo, što se tiče našeg stava u vezi s kolektivnim ugovorom, mi smo potpuno zadovoljni, čak smo i više zadovoljni nego što smo očekivali sa kolektivnim ugovorom. Sutra, dakle, normalizacija definitivno nastavnog procesa u celoj Subotici. Očekujete će to zaista biti tako, da će svi časovi biti 45 minuta i na koji način će ono što je propušteno štrajkom kroz skraćenje časova na 30 minuta biti nadoknađeno? Šta mislite? Pa evo ovako, što se tiče, ja ću da kažem što se tiče naših članova, odnosno škola koje pripadaju Nezavisnom sindikatu prosvetnih radnika Vojvodine, naši časovi redovno traju već 2 meseca, tako da što se tiče škola koje su članice samostalnog sindikata, smatram da će sve ispoštovati odluku glavnog odbora tog sindikata. Verovatno tu ima više sad nezadovoljnih koji su nezadovoljni odlukom sindikata posle 3-mesečnog štrajka, jer se verovatno očekivalo da će se tu nešto sad konkretizovati, da će se odmah čim se sporazum potpiše, da je to veliki dobitak. E sad, ja samo mogu da kažem da koliko imam informacija da je većina nezadovoljna. Tih koji su štrajkovali 3 meseca, verovatno će raditi na 45 minuta. Šta će, kako će dalje, mislim što se tiče nadoknade, nadoknada mora da postoji. Znači, nemoguće je da neko ko 3 meseca radi skraćeno, znači 30 minuta, radi svaki dan 3 meseca, nemoguće je da su postigli sve ono što je planirano za 45 minuta. S tim što bih ja još da naglasim, znači ako se radi na 30 minuta, onda moraju pripreme da se pišu na 30 minuta, onda moraju planovi, odnosno pismeni zadaci, kontrolni, ne znam, nija razne ispitivanja, svakoja moraju da budu u skladu sa 30 minuta. Tako da ja čisto sumnjam da se može sve, mi sve ne možemo planirano da realizujemo ni kad imamo 45 minuta čas u toku godine, a kad imamo 30 sigurno da je tu dosta toga propuštenog i da će se to morati nadoknaditi. I verovatno će sad ministarstvo tražiti, odnosno zahtevati od direktora plan nadoknade gradiva, jer časovi su tu, na broju su oni, ali gradivo nije sigurno moglo biti realizovano, tako da će se verovatno tražiti nadoknada i da će se nadoknađivati. Sad će se verovatno naći neki način, tamo u sporazumu stoji da su predstavnici sindikata, reprezentativnih sindikata u obavezi da zajedno sa, da li sa direktorima ili znači sa školom, da naprave plan nadoknade onoga što je propušteno. A ovi što su ostali u štrajku, njih u Subotici nema, jel? U Subotici mi nemamo takve sindikate, uniju nemamo. E sad imamo drugi sindikat koji smo mi deo tog sindikata, to je Srps koji je podržao uniju. Znači, Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine pripada kao pokrajinska organizacija na republičkom nivou Srpsu. Znači, naši na republičkom nivou predstavnici su juče na glavnom, odnosno na predsjedništvu doneli odluku da podrže uniju u daljim tim njihovim koracima, borbi, uzaludno. Ja mislim da je to tako. Mnogo hteli, mnogo započeli, ali ja verujem da će prema njima sigurno na neki način biti malo strože ili pooštrenije sankcije nego prema ovima koji su završili štrajk pre par dana. Pretpostavljam da bi ministarstvo moglo sada da primeni taj stvarno zakon o štrajku, gde kaže da svi imamo pravo da štrajkujemo u okvirima zakona, ali nemamo pravo na zaradu. Znači, moguća je i ta varijanta da sad ministarstvo jednostavno donese odluku da im počne odbijati od plate. To ćemo sad videti.
Dobro, kad se podvuče crta, osim posebno kolektivnog ugovora, koji je definitivno i trebao da se napravi kao što se napravi u svim javnim oblastima. Da, on je najmanje i bio sporan. Šta ste vi zapravo dobili ovim štrajkom? Pa ja ne znam, to opet bi trebalo da postavite pitanje onim predstavnicima sindikata koji su 3 mjeseca štrajkovali. Znači, što se tiče nas na pokrajinskom nivou, opet ponavljam, znači mi smo bili, naš zahtev je prvenstveno bio donošenje kolektivnog ugovora. Ali ako se pogleda generalno, ustupci koji su učinjeni prema prosveti, ako to može tako da se kaže, jeste dobili nešto što niste imali ranije, zbog čega ste krenuli u proces? Da. Znači, u kolektivnom ugovoru ima tih povoljnosti, kao što je jubilarna nagrada za 35 godina i 3 otpremnine. U prošlom su bile 2 otpremnine. Ali glavni zahtev je budete izuzeti iz smanjenja plata. To nije ispunjeno i to je nemoguće. O tome se nije ni od prvog dana pregovora na pregovaračkom stolu se to nije našlo. Znači, tema pregovora od početka štrajka nije između ministarstva i reprezentativnih sindikata bila vezana za izuzimanje prosvete i smanjenja plate. To jedan sat o tome nije razgovarano. Znači, od prvog do današnjeg dana nije razgovarano o izuzimanju prosvete i smanjenja plata. Što se tiče platnih razreda, o tome jeste bilo malo. Malo je bilo oko toga pregovora i to lepo stoji i u sporazumu, da će se tokom 2015. godine o tome će razgovarati i sindikati i, ne znam, ministarstvo za lokalnu samoupravu i državnu upravu i tako dalje. Znači, u to će biti uključeni predstavnici reprezentativnih sindikata, a što se tiče ovog prvog zahtjeva, o tome nije uopšte bilo pregovora, ja ni ne znam. Sa što se tiče sporazuma i tu mogućeg, tamo stoji negde da će biti u toku ove godine, radit će se na poboljšanju prosvete, poboljšanju materijalnog položaja prosvetnih radnika, tako što će se, kad se steknu uslovi, neka nadoknada u vidu novogodišnje nagrade ili u vidu još jedne nagrade do visine cene, do visine plate. E sad je to sve onako... Meni to sve liči na neki memorandum o razumevanju koji često znaju da ostanu mrtvo slovo na papiru. Ali o tom potom. Pratit ćemo, vidjet ćemo. Da, da, da. Do tada vi nastavljate vašu sindikalnu borbu ovde na lokalu po drugom pitanju, a to su troškovi prevoza, spor nakon odluke Ustavnog suda i pregovori sa lokalnom samoupravom kako da se ono što je bilo umanjeno eventualno nadoknadi. Između dva vaša gostovanja, da li se nešto desilo, imali nekih pomaka? Da, mi se 5 godina borimo, ali bez štrajka. Znači, može se izboriti nešto ako smatramo da postoji mogućnost i da je realno nešto, onda ćemo se boriti, ali ne moramo. Mogli smo i mi ovdje da izađemo na trg, nas svi, jer je za sve to važilo, i da sad tu ili da skratimo časove ili da svaki dan pravimo proteste. Međutim, mi smo krenuli, znači to je dugo trajalo, mi smo smatrali da smo u pravu kao što i jesmo, na kraju se ispostavilo. I bili su tu raznorazni pregovori, a posljednji su bili 12. sad februara. I moram da kažem da je učinjen jedan korak naprijed što se toga tiče. I svih strana, znači iz predstavnika lokalne samouprave i predstavnika sindikata. Tu su nas predstavnici lokalne samouprave informisali o teškoćama moguće isplate za ostalih putnih troškova, pošto se pojavila nova cifra, oko 30 miliona dinara je sada, nije više ni 18 ni 19, nego tad nisu imali sve pokriveno, znači na nivou svih zaposlenih u osnovnim i srednjim školama, nisu imali sve informacije. Kad su dobili, to je se poduplala cifra i o tome su nas informisali i mi smo im predložili, mi smo se baš iznenadili. Oni su rekli da je to za sve zaposlene. Mi smo im onda predložili da oni naprave nekoliko modela na osnovu kojih bi se mogli isplatiti za ostali putni troškovi, da o tome obaveste nas iz sindikata i da ćemo se mi onda odrediti prema jednom od tih modela. To je jedan način, odnosno vid i našeg
koraka napreda i njihove dobre volje, odnosno nije to u suštini ni dobra volja, nego njihova obaveza koju su oni spremni da realizuju. I ono što je još, o čemu smo još razgovarali, jeste oni su nas informisali o poteškoćama vezanim za isplatu tekućih putnih troškova, jer na osnovu rešenja Ustavnog suda mnogi su koji i nemaju stvarne, realne putne troškove se prijavili da im je to potrebno i sad je problem isplate i onima koji putuju jer moraju svima sada da isplaćuju, a problem nastaje kod onih jer kasni isplata i recimo oni koji putuju na selo pa ne dobiju po mjesec dva dana i onda moraju, rade u stvari u nekoj seoskoj školi i to je velika cifra. Po 7-8 hiljada, zavisi gde rade, oni moraju da izdvoje taj mesec, pa kad im onda stigne iz lokalne samouprave. Tako da smo mi isto predložili da naprave predstavnici lokalne samouprave jedan predlog nekog pravilnika na osnovu koji bi bio naravno u skladu sa rešenjem Ustavnog suda i isto tako da nam taj pravilnik predoče i da se usaglase sindikati, znači sa lokalnom samoupravom oko tog pravilnika i taj neki pravilnik bi bio prosleđen školama, odnosno direktorima osnovnih i srednjih škola na osnovu kojih bi oni pravili ugovor za svoje zaposlene vezano za isplatu narednih, odnosno tekućih putnih troškova. Jer to je u suštini i to tako u suštini i piše u rešenju Ustavnog suda. Znači da lokalna samouprava ne može da donosi nikakav akt, nikakav sporazum, nego samo predlog koji prosleđuje školama, jer škola treba da napravi to. I onda ćemo oko toga isto da se usaglašavamo. Naravno, sve to mora biti u skladu sa zakonom i rešenjem Ustavnog suda. Znači, ja mogu samo da kažem da smo na domaku rešenja tih dugogodišnjih problema, ali isto tako i nekako ćemo sada vidjeti da taj novi sporazum, odnosno novi neki pravilnik koji će da se napravi tako da bude primjenjiv i održiv. Znači, da neko ne bude oštećen što se tiče zakona, znači da bude u zakonskim okvirima. Da se opet ne ide na Ustavni sud? Jeste, da ne ide niko Ustavni sud. U pregovorima uvijek se mora naći neki kompromis. Znači, ako jedna strana samo zahteva, a druga strana samo odbija, onda tu nema nikakvog dogovora. Znači, moramo, evo ja stvarno ovim putem izražavam zadovoljstvo, jer smo uspeli na neki način da se dogovorimo i ovi sad predstavnici su pokazali razumevanje i saradnju nekako čini mi se mnogo veću nego što su do sada pre njih. Nastavit ćemo, pratimo tu tematiku. Do tada, hvala puno na gostovanju. Hvala i vama.